Bog nad bogovima, Gospod, govori i zove zemlju od mesta izlaska sunca do mesta zalaska njegovog. Bog sija sa Siona, grada lepote savršene. Bog naš dolazi i ne čuti. Pred njim oganj proždire, oko njega oluja besni. On nebo i zemlju zove za svedoke, dok svom narodu sudi. Saberite k meni moje verne, koji su žrtvom sa mnom sklopili savez. Nebesa objavljuju njegovu pravednost, jer sam Bog je sudija. Slušaj, narode moj, ja ću govoriti. Izraele, protiv tebe ću svedočiti. Ja sam Bog, tvoj Bog. Ne prekorevam te zbog tvojih žrtava. Tvoje paljenice stalno su predamnom. Ne treba mi junac iz tvoje kuće, ni jarci iz tvojih torova. Jer moja je svaka šumska životinja, stoka na 1000 planina. Znam svaku gorsku pticu. Moje je sve što se u polju miče. Da ogladnim, ne bih ti rekao, jer svet je moj i sve što je u njemu. Zar ja jedem meso bikova ili krv jaraca pijem? Prinesi Bogu žrtvu zahvalnicu, izvrši zavete date Svevišnjemu, pa kad me prizoveš u dan nevolje, izbavit ću te i ti ćeš me slaviti. A opako me Bog kaže, s kojim pravom moje uredbe prepričavaš i moj savez uzimaš u usta, kad mrziš pouku i moje reči bacaš za leđa, kad vidiš kradljivca, odmah mu se umiljavaš, preljubnicima laskaš, ustima širiš zlo, jezikom vežeš prevare, sediš i protiv brata govoriš, sina svoje majke klevećeš. To si činio, a ja sam ćutao, pa si mislio da sam baš kao ti, ali ja ću te ukoriti i sve ovo izložiti pred tvojim očima. Shvatite to, vi koji zaboravljate Boga, inače ću vas raskomadati, a nikog neće biti da vas izbavi. Ko prinosi žrtvu zahvalnicu, taj me slavi, a ko je odlučio da krene pravim putem, njemu ću Božje spasenje pokazati.